Ona je od nedavno na estradi, ali je već svi znaju, s obzirom da se takmičila u onoj sezoni kada je pokazala da su narodnjaci zakon i od toga ne odstupa i dalje, i zato te, mislim, i dalje traže i non stop radiš. Jeste, pa mislim da je publika negde prepoznala da i to što mi radimo, radimo onako punim srcem. I zato i kažem, kojom god vrstom muzike se neko bavio, šta god pevo, da bilo to pop, rock, zabavna, narodna, kako god, da to treba da radi iz srca i ono što voli. Ja narodnu muziku, kao što svi znate već, najviše volim da pevam, to sam pevala kroz celo takmičenje i to planiram da nastavim i dalje. Možda tu bude skretanja i nekih izleta, ali narodnjaci će uvek biti zakon, što ti kažeš. S obzirom na to da na Instagramu često objavljaš slike sa nastupa, ušla si u mašinu i to je ono što svako i želi. Ok, takmičenje pokaže da li neko zna da peva, kako se ponaša na sceni, ali kada si na terenu ti pokažeš stvarno pravu sebe. Jeste, meni je, ja kažem, posle Zvezda Granda sam tek prvi put počela da radim, ja pre toga nikakvog iskustva pevačkog nisam imala, osim pred ogledalom kući i u dnevnoj sobi, tako da kad se završila Zvezde Granda, počela sam da radim i to je bilo baš onako jedno bacanje u vatru, što se kaže. I možda mislim da tako i treba da bude. Negde treba da postoji ti ljudi koji će da nas očeliče i da nam onako stvore tu neku snagu i tu neku motivaciju da nastavimo da se borimo dalje i da nije baš sve tako sjajno i bajno kao što deluje, ali ako se radi, opet kažem, ono što se voli, nema zime. Ali strada melje, osetila si to, pretpostavljam sad i na svojoj koži, i kažeš nije sve sjajno i bajno. Nije. Šta je to što je nekako drugačije od onoga kako je bilo i kako si ti to zamišljala? Pa prosto eto, meni ta recimo putovanja, ja to uvek kažem, to mi nekako najteže, najnapornije dođe, ne znam. Pogotovo kad je u pitanju druga država, pa i taj avion i nekako, ali kad se putuje autom, kad se putuje nekim drugim prevoznim sredstvom, to zaista zna da bude naporno. Evo, skoro smo bili, pre neki dan, ja više ni ne znam, znači bili smo moj kolega Marko Gačić i ja u Beču, radili, tako da bilo je baš onako lepo i bilo je puno, meni je drago što su ljudi zadovoljni, ali kažem, taj put me nekako toliko dokrajčio da sam ja tamo stigla mrtva, onako umorna, ali opet kad sam izašla na binu, sve nekako nestane, tako da lepo je, sve je to lepo, kažem, kad se voli, nema zime. A jel se držiš i dalje svojih pesama, odnosno svog repertoara, ili si morala da ubaciš i nešto ovo aktuelno što možda nije tvoj fah? Da, pa nisam ja mnogo, ne šaram još uvek mnogo, ali definitivno da repertoar mora da se širi, prosto kad se uđu sve ovo, negde i naša odgovornost je da prema tim ljudima da im ispunimo prosto njihove želje, da ja ne mogu u klubu da pevam neku pesmu koja je čisto narodna. Mogu jednu, ali ne može ceo repertoar da mi bude kao za proslavu i kao za veselje neko, ukoliko se radi o tome. Tako da jeste se proširio repertoar i meni je drago, mogu da kažem, zato što mi je onako baš interesantno, jer ja sam nekako uvek bila, što se kaže, imala tu neku siguricu, ja sam narodna muzika, to je moj siguran teren i uvek sam nekako bila u tome. Onda kad sam malo počela da šaram, nekako vidim da ja mogu i ovo drugo, pa i ovo treće, pa i tako. I onda drago mi je da je to tako. Počela sam da pevam i klubove, eto, to nikad ne bih pomislila u životu da ću raditi, ali eto, to. Lepo je u svakom slučaju sve to. Sve te manje viđamo sa Nerminom Hančićem u društvu, pa će neki reći da ste raskinuli i prijateljstvo i nešto ono kao što se mislilo da ima nešto više od prijateljstva. Ne, taman posla. Što se tiče meni i Nermina, ja samo imam tu da kažem da smo Nermin i ja jako slični po karakteru i po stavovima generalno. I nekako mi smo se družili još u toku takmičenja i družimo se i nakon takmičenja. I zaista, mi ćemo uvek biti prijatelji, šta god i kako god. Prijateljstvo među nama uvek će biti, tako da, eto. Da li nema mnogo slika kao ranije? Izgleda da oboje mnogo radite, ajde da to pripišemo tome. Jeste, stvarno jeste. Ne mogu da kažem sad, da budem skromna, da kažem da nije. Nije to nešto ni preterano, ali u odnosu na pre zaista jeste. Ni on nije radio pre takmičenja, ni ja nisam radila, svako na svoju stranu. Mi retko stignemo i da se vidimo. I ovako, kad se družimo i kad se prijateljski, kad se nalazimo svi, prosto nekad ne budem ja na proslavi, nekad ne bude on, nekad ne bude, tako da, eto. Ali u suštini, prijateljstvo i ono će trajati pa šta god da se desi. Jesu svi prešli ili počeli da te zovu Sandra, ovo Aleksandra je zaboravljeno? Jeste, ja više ne pamtim. Skoro me neko oslovio sa Aleksandra. Ja uopšte nisam registrovala. Mislila sam da zovu nekog koji je neku drugu Aleksandru. Onda sam skontala da sam to ja, zaista totalno sam se navikla na to Sandra i neko ostane tako, meni odgovara, meni je to lepo.